Dobrovoljno davanje krvi sa ciljem spasavanja ljudskih života je human čin i zasniva se na principima dobrovoljnost, anonimnost, neplaćenost i solidarnost, jer pokloniti krv znači pokloniti život. Svakog leta rezerve krvi se svedu na minimum, a razlog tome su uglavnom godišnji odmori i đački raspust. Puno ljudi migrira. Puno je u saobraćaju ljudi, puno se dešava tih nepredviđenih nekih situacija i povreda gde su potrebne krvi i onda se zbog toga u stvari one neke redovne planirane operacije mogu skinuti sa programa, što nije neophodno ako bi svi malo se uključili i eto pomogli ovoj situaciji. Posebno bi eto apel uputila ovim davaocima sa krvnom grupama A+ i nulta plus. Na akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi uglavnom dolaze redovni davaoci krvi. Ovo mi je 20. put, suprug je dao 78 puta. E sad ja, ako Bog da, još dva puta, pa da imamo nas dvoje do 100. Pa lepo od nas. Ovo već je na 6. i 7. puta da dajem, dao sam namjenski par puta. Kad god sam u mogućnosti, ja dođem. Kaže, fali krvi, pa ajmo dati. Ako neko možemo da pomognemo, što ne bi, da spasimo nečiji život. Redovna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi organizovana je ispred zgrade opštine Stara Pazova u transfuzijom mobilu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Sljedeća akcija u Staroj Pazovi biće krajem augusta.